Da, molim, da. Halo? Da. Studio C? Da, Studio C. Lebati, jel tu Kičo Slabinac? Ko? Slabinac. Moment. Nema ga. Kaže da ga nema. Kaže da ga nema, bre, neki hoće da ne prevari, bre, ne da Kiću, bre. Hoće da sam ali. Halo? Recite, jer mogu nešto da, poručim možda da... Kome da poručiš? Pa Kići da poručiš. Pa, da mu poručiš. Da. E, čekaj da se iskonsultujem s ovim moji, samo čas, molim. Halo? Da. Slušaj, prijatelje, možeš da mu poručiš. Šta da poručim? Da mu poručiš ovako, jednu kafu crnu slađu, jednu kuvanu rakiju i jedan špric. Jesam sližen, unijeki se, ću se ženi, oće mi se. Jesam sližen, unijeki se, ću se ženi, oće mi se. Upražilo sunce, na svadbi pristižem, čuture se ljubim, s mladenci i gostim. U njihovo zdravlje čokanče podižem, na sve strane prštu oglođane kosti. Jesen stiže, dunje kise, ću se ženi, oće mi se. Jesen stiže, dunje kise, ću se ženi, oće mi se. Mladoženja drakče ukrsti oči, radosno mu srce oće da iskoči. Prijatelju kolo privatio priju, sipali mu pivo u meku rakiju. Jesen stiže, dunje kise, ću se ženi, oće mi se. Jesen stiže, dunje kise, ću se ženi, oće mi se. Pevaku šta stigne, muzikanti pratu, ispunjavu želje, kumi stuardesi. Harmonika sira, lično starim svatu, uj znaš šta će mladu noćas da zadesi. Jesen stiže, dunje kise, ću se ženi, oće mi se. Jesen stiže, dunje kise, ću se ženi, oće mi se. Oće mi se. Stan pre, Dobrivoje, bre, nemoj da ćuškaš komendiju. Šta ti je, si bolesan? More, joh, sam tako izgledam. Pa šta hoćeš? Hoću jedno pivo. Pa znamo, bre, nego ali potrebuješ nešto drugo. Fala, ne pušim, idem u banju. Jesen stiže, dunje kise, ću se ženim, oće mi se. Jesen stiže, dunje kise, ću se ženim, oće mi se. Dragi gledalci, rockeri, smo rau! Oće mi se.